Žene, ako dobijete ovakav poklon za 8. mart, mislim da ćete biti sretne, mislim da ćete biti radosne. Poželim i ja da imam neki svoj 8. mart. Ćao svima, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli na još jedno druženje na kanal Iggy the Cook. Pre svega da čestitam našim damama praznik, 8. mart, da budu radosne, da budu zdrave. Dugo sam razmišljao koji je to najslađi poklon koji bi žena mogla da dobije za 8. mart i shvatio sam da je to ipak topla čokolada. Ali prava topla čokolada, ne ona iz kafića, iz restorana gde smute neke praškove, neke gluposti, veštake neke, nego prava sa slatkom pavlakom, sa crnom čokoladom. Mislim da je to kec iz rukava, govorim vama muškarcima. Pa hajde da vidimo kako izgleda ta topla čokolada. Eto, vidjeli ste kako izgleda recept za toplu čokoladu, za pravu toplu čokoladu. Vidjeli ste da se lako pravi, da su to jednostavni sastojci, jer sve što je lepo i ukusno u stvari je jednostavno. Sada ćemo da je probamo. Evo tu je, malo sam se i zamazao, da bude zanimljivije. E pa, žene, ako dobijete ovakav poklon za 8. mart, mislim da ćete biti sretne, mislim da ćete biti radosne. Poželim i ja da imam neki svoj 8. mart. Morat ću još malo da uzmem. Ovo je zaista odlično, osjeti se čokolada, a slatka pavlaka daje jednu tu notu, malo razblaži taj ukus kaka i stvarno je fenomenalno. Mogu bi sebi češće ovo da pravim. Ako vam se svideo video, zapratite moj kanal, to je potpuno besplatno, lajkujte video, delite. Na kraju videa ostavit ću vam spisak sastojaka da se brže i lakše snađete, ali ovo je zaista jedan jednostavan recept.
I kao što volim da kažem na samom kraju, nikad nemojte jesti na prazan stomak. Prijetno!